Da li je moguće? Ovo i dalje ovako stoji. To je voda potkopala. Ovo i dalje ovako stoji. Ja sam ja, tova ne živim. Ne, izvinite. Gospođo, ovo i dalje ovako stoji. Odavno stoji to, odavno. A? Odavno stoji to. Pa ne, ja znam kad ona beše voda pa je podvukla ispod. Pa sad ponovo i valjda i to stoji. Pa dobro, su oni dolazili da nešto rade? Pa sigurno da ne dolaze kad stoji, mi to ne smemo da pitamo. Ja tu stanem preko puta, ali to meni, nama nije dužno. Ma vama sigurno da nije, ali... Pa to sigurno ima više od mjesec dana. Ima. Ima i više. Ima, o, pa no nikakoga, prišete kako da prostiš u strahu. Jeste. Ništa nisu radili, ja sam nepismena. Sve. Ma za ovo ne treba velika pismenost. Velika voda probije ispod i podriva asfalt. I izlazi voda iznutra. Tako je. Piroćanac li si? Piroćanac rođeni. Dobro. Ja sam ovdje od 63. godine, evo tu imam kolipku kućicu. Aha. To je bilo put običan, pa je posle rađeno i tako dalje. Da. Od četvrti od relej. Dobro. Tamo ima rovina. Da. Koja je voda slazila pored groblje i u Gradašničku reku. Tako je. Opština je dozvolila da se naprave gore naselje preko puta rovinu i rovina je zatvorena. I sada sva voda od relej, ovde ide ovde. Kroz vašu ulicu? Sve potopi. Gde nađe mesto, voda ide na dole. Jeste, evo Đakovi. Evo ljudi ulazi svaki put. Evo Đakovi spremni. Čim zavane tiše, oni svi stoju na nođe. Oni ne spu. Ta žena radi, ona je farmaceut, fakultet ima. I radi u apoteku. I ima šećer. Ona čim se zaoblači, ona stoji na čas kao neka bolesna žena, mužu bolestan, ona stoji na neka drena da čeka vodu. To je opština kriva. Zašto je da su napravili propust, pa neka prave naselje tamo. Da. Oni su zatvorili... I ovako bila rovina, samo je trebalo da iskoristi. Bilo rovini, ta voda je išla kad smo mi došli od 63. sve do... Ne znam koje godine su dozvolili da se napravi preko rovinu naselje. I voda je zatvorena. Ovo si stoji od ranije kad su radili. Sak su neknjatoj. Predi mjesec dana su to popravljali i paustrali. Ima mjesec dana. Su popravljali i to su te kao stili ustrali su. I ponovo nije urađeno. Evo ovdje izlazi voda. Ješte. Izlazi voda. Tako da je to opština krive zašto je dozvolila da nema rovina tamo. I čak i dole je kamenorezac od zatvoril, da se on pravi kapital. A narod, ovaj narod ovde. Svi tonu u vodu. I ovde i u ulicu. Ma i ona ulica tamo, kako se zove. Da. Sve... Ne znam baš kako se zove. Šoder, da. A su sve one... Bio sam. Sve su one pod vodu kad zavane tiše, razumete?